Naš Kraljevčanin koji već pola veka živi i radi u Kanadi, Momčilo Pupovac, pre godinu dana izdao je knjigu na srpskom jeziku Sine, tata mora da ide. Ovo je prilika da razgovaramo sa Momčilom na ovu temu i on je gost informativne emisije danas. Dobrodošli. Bolje vas našao, hvala lepo. Trenutno ste u Kraljevu na odmoru i ovo je prilika da predstavimo jednu knjigu za koju ste mi rekli da je možda tužna priča, ali sa srećnim završetkom. Baš tako, baš tako. Ja. Kako je došlo do toga i inspiraciju koju sam dobio, najviše zahvalnosti dugujem mojoj snajki, doktorki Stojanki Ratković, jer oni su naši dragi, bliski, veoma bliski prijatelji i svaki put kada dođem, mnogo vremena provodimo zajedno. I jednom prilikom sam primetio da svaki put kada pričamo o bilo kojoj temi, ona neverovatno pažljivo sluša i jednog dana mi je rekla: Momčilo, zašto ne počneš da pišeš memoare? Kad ti pričaš, ja mogu da te slušam dan i noć. Onda, znate, svi mi imamo neku svoju priču, svako bi mogao da napiše neki roman, ali ja mislim da je moja priča malo bila drugačija. Kao što vidite i sami, naslov ove knjige Sine, tata mora da ide, govori dosta toga, o tome u stvari. I kako je to došlo? Eto, uključio sam moje detinjstvo od kada znam za sebe, recimo od možda 5. godine, pa siromaštvo u familiji, odrastanje u, kako se kaže, abusive familiji, nasilnoj familiji, gde je otac bio nasilnik, alkoholičar i tako to. Odrastanje u samom tom, u toj sferi, što kažu, ostavilo je neke posljedice na decu, ali jedna stvar što meni posebno bila mnogo važna, ja sam uzeo filozofiju moje majke. Za nju su deca bila najvažnija od svega, pa čak i te batine koje je trpela, nikada nije zapostavila svoju decu, uvek je ostala sa njima. I tako da mi je to kasnije poslužilo u mom životu, u braku koji je bio 41 godinu. Inače, u brak smo ušli sa samo 14 dana poznanstva i ostali smo do 41 godine. U našoj sredini, u Torontu, u Kanadi, mi smo predstavljali kao jedan bolji par, uvek držeći se za ruke, tako da smo, ja mislim, zavaravali druge, a u stvari bilo je to mnogo drugačije. U toj knjizi može da se takođe vidi i nadam se da mnogi mogu da nauče kroz tu knjigu da kompromis može da bude, recimo, ali kompromis mora da bude obostrani kompromis. To je znači tužan deo priče. Danas, recimo, ja živim jedan apsolutno 360 stepeni drugi život. Ova knjiga može se nabaviti u Kraljevu, trenutno u jednoj prodavnici koja se zove Prozor, u Cara Dušana, i iz tehničkih razloga nismo u stanju da trenutno ubacimo sve knjižare Srbije, inače ima je u Narodnoj biblioteci u Beogradu. Ova knjiga je izdata na engleskom jeziku i uzeo je najveći kanadski izdavač, Friesen Press. Gospodine Pupovac, hvala vam na ovom gostovanju. Naravno, ovo je jedna vaša zanimljiva priča i nadam se da ćemo imati prilike ponovo da se vidimo kada ćete, naravno, opširnije pričati kako o ovoj knjizi, tako i o svom životu i radu u Kanadi. Ono što smo primetili je da, iako živite već pola veka, sasvim dobro govorite i dalje srpski jezik. Jeste, mislim, uvek sam bio uključen za vreme čitave situacije, kao što ste vi prolazili kroz ratna dejstva i to sve. I kao što sam rekao, jednom prilikom sam imao tu čast da pomognem ovom gradu, da budem uključen u jednu humanitarnu akciju za pomoć za izbeglice, videvši kako su ispod mostova sa Kosova i iz drugih delova Jugoslavije. Poslali smo 17 tona humanitarne pomoći. Takođe, ja sam organizovao jednu akciju u Torontu, zvala se Deca deci. Tu smo isto prikupili jednu količinu novca, nije to bilo nešto mnogo, ali ja mislim da je važno da sam pokušaj i da
uspeli smo negde oko $10.000 da pošaljemo studeničku u Beograd. Hvala vam još jednom na gostovanju. Mnogo hvala, bilo mi je zadovoljstvo.